Ja, brate, MLD Crew, slušaj, brate, 2008 Endiko. Koliko vas je to na mene krenulo, ali većinu paklu je završilo. I vi ćete tako završiti ako se s nama kačite, zanjevite ovo stanje i na pravi put se vratite. Vidi batice kako mikrofon se odcepa, moje tačno odredište jeste, brate, bina. Svako sada misli da je na nivou Andera, ali većina je na nivou jednog štakora. Loših ljudi sve je više, dobrih ljudi sve je manje. Iskreno jebe mi se da ću dobiti vaše poštovanje, da me mrzite, da me volite. Iskreno mi se jebe, rekao sam, isterao svu patnju iz sebe. Zašto me prozivaš kada meni ne znaš kakav je moj bes? Vidi, hoćeš da saznaš koliko si se sjebao to što si uradio, zato sam već za tebe iskalio. Ovo ćete čekati. Šta sad? Ste se svi poslali? Gde sad? Gde si sakrili? Šta sad? Ste se svi poslali? Gde sad? Gde si sakrili? Jedan mikrofon, jedna matra i ja, koga sam poznavao, svi su puni zla. Hoćete kate, šamare na rate, da se dugovi plate, rime da se vrate. Ja i Igor, brate, lutamo u tami. Sjećam se dana, još kad smo bili mali, na nos smo odspali. Bojim smo pojedinaca, tatih mezimaca. Oni su MC-evi, pokažu sva umeća. Skloni tu pesmu, skloni ta smeća. Ne znam zašto tako, krećite na nas. Popni se na binu, ti čujem tvoj glas, a mene kurac boli. Ovdje su dva brata, još malo do uspeha, otvaraju se vrata. Krv ispod za brata, u tome ima razlike. Zato svi šatrim si hip hop kvalite.